Ukoliko ste ljubitelj pravog prirodnog okruženja, ukoliko želite vikendicu uklonjenu od pogleda i znatiželje drugih, ukoliko želite da berete organske plodove raznog voća, a da se sve to prostire na neverovatnih 60 ari, onda pogledajte ovaj video do kraja. Pozdravljamo vas, mi smo Sanja i Vladimir iz Novog Sada, iz Real House Nekretnina. Ovoga puta nalazimo se u Karlovačkim vinogradima u naselju Karaš. Ovde smo u Sremskim Karlovcima, za vas smo pripremili još jedan sjajan plac i još jednu sjajnu vikendicu. A o čemu se radi? Krenite sa nama u obilazak, nećemo vam puno pričati. Vikinica je udaljena nekih 20-ak minuta vožnje od Novog Sada i nešto manje od sat vremena od Beograda. Vikinica se nalazi u katastarskoj opštini Sremski Karlovci, ali u naselju koje se nalazi između Sremskih Karlovaca i Čortanovaca. I ovde da opoznate Stankovićeve vile imate samo 1000 metara. Manje još vazdušnom linijom. Ovo je vikendica za ljude kojima neće smetati prilazni put. On nije loš, on je nasut, tucanik, ali prolazi se kroz dosta uske puteve da bi došli do same vikendice. Jer ako tražite mir, mir ne možete naći na nekoj urbanoj magistrali. Na 60 ari placa imate vikendicu od 104 metra kvadratna i imate voćnjak star nekih 7 godina gde vam se nalaze organski plodovi raznog voća, kajsije, šljive, višnje, trešnje, dunje, lešnik, orasi, a recimo nekih 20% placa u usponu je pod bagremovom šumom i pod orasima, deo placa gde je voće potpuno ravan. Iznenađujuće je da je u ovakvoj prirodi imate potpunu infrastrukturu. Šta to, Vlado, znači? Pod infrastrukturom podrazumevamo da ovde imate gradski vodovod, da ovde imate struju, da ovde imate bunar koji možete koristiti za zalevanje ovog predivnog voća ili da napravite travnjak. Ovde je interesantna stvar da na ovom delu možete da napravite bazen, jer bazen praviti tamo gde nemate gradsku vodu jako je teško. Ako nas pitate na čemu bi stavili akcenat kada je u pitanju ova nekretnina, nabrojat ćemo samo neke. Pod broj 1, zelenilo koje će vas očarati, pozitivna energija i cvrtku ptica na placu. Pod broj 2, potpuna privatnost. Ovde se uklonjeni od svih mogućih pogleda, nemate komšiluka i uživat ćete u vašoj intimi. Pod broj 3, ovde se nalazi ruža vetrova. Klima je vrlo povoljna, na samo kilometar odavde nalazi se Stankovićeva vila. I ono što će mnogi očarati jeste ovaj voćnjak. Voćnjak sa neprskanim voćem gde će vaša dečica ili vaši unučići uživati. Važno je napomenuti činjenicu da je ovo veoma perspektivan kraj. Zašto vam to pričam? Zato što se ovde ispred nas nalazi brza pruga Beograd-Budimpešta koja je trenutno u izgradnji i kada se ona završi ovde će proći i lep asfaltni put. Ovo je deo koji je mnogo dobar zbog toga, pre svega što ima infrastrukturu i zbog toga što će ovaj deo povezan sa Čortanovcima sa jedne strane, Karlovcima sa druge strane, ispred sebe imate Dunav, biti prava oaza za sve ljubitelje prirode. Zaintrigirali smo vas, sigurna sam u to.
Pogledajte kadrove do kraja i javite nam se. Ako mislite da je ova nekretnina za vas i ako mislite da bi se vi ovde ostvarili, pre svega dobro odmorili, napunili baterije, javite nam se, kontaktirajte nas, rado ću vam pokazati ovu nekretninu i pojasniti sve njene prednosti, kojih ima jako mnogo. Ovu nekretninu treba pre svega doživeti. Mi vas pozdravljamo i vidimo se u nekom narednom videu.